Vajarstvo, slikarstvo, grafika samo su neki od likovnih pravaca u kojima se veliki broj devojaka i žena na Kosovu i Metohiji svakodnevno pronalazi. Predstavnici međunarodne zajednice ističu da su žene na Kosovu i dalje u lošem položaju, a samo deo celokupnog problema je aktivnost mladih umetnica u društvenom životu. Koordinator UNDP-a na Kosovu, Osnat Lubrani, za naš program govori o svom iskustvu. Pitanja u vezi sa ženama u umetnosti su mi jako bliska jer sam se ja u Njujorku bavila filmom. To što sam ovde i vidim devojke koje se bave umetnošću podsjeća me na lepa vremena. Već duže vreme sam zaokupljena temama o ravnopravnosti polova na Kosovu, tako da znam da postoji dosta pozitivnih stvari, ali ima i mnogo izazova za žene, samim tim i za žene umetnice. Zato je neophodno podržati ih. Alternativni kulturni centar jedan je od retkih koji omogućava mladima da iskažu kreativnost, da njihova dela publika vidi, ali i kupi. Zaposlene u ovom centru pitali smo na koji način afirmišu dame stvaraoce. Svake nedelje organizujemo neki susret publika, podržavamo njihovo stvaranje, trudimo se da promovišemo njihov rad i nekako ceo posao i ceo njihov odnos prema svetu dovedemo na potpuno viši nivo. Kada se govori o ženama u društvu, akcenat se pre svega stavlja na njihov loš položaj. To često ume da bude teret, ali pre svega treba da je podsticaj za dalji trud i rad. Vajar Milena Vukajlović ističe da bi država i mediji trebali da pomognu. Možda bi država mogla da im pomogne na nekakav način kroz institucije, da im omogući prostor za stvaranje, da iznajmlje neku vrstu ateljeja po nekim povoljnim cenama, ako ne može da im donira, da im pomogne da organizuju izložbe, da malo više u javnosti, da mediji malo više pričaju o svemu tome i problemima ne samo žena umetnica, nego uopšte žena ovde na Kosovu. Teret postaje lakši kad se spretno nosi, latinska je poslovica. To je ujedno i poruka žena, bile one umetnice ili ne.